Čujemo se. Dragan Jablanović, pozdrav svima. Malo čas me je Radica upitala, hoće biti ekstremno kao prošli put. Ja ne znam da će biti tako, ali specijalno za ovu priliku ja sam napisao sledeće. Molim za malo pažnje tamo, molim samo malo tišine. Nije ljubavnica, nije. I kao mnogo puta do sada, opet smo zajedno. Ljubitelji lepe reči, kulture i umetnosti, svi smo tu i svi smo i domaćini i gosti. Provodili smo zajedno nezaboravne trenutke, proleća, leta, jeseni i zime, iznetri smo mnoge kratke priče, aforizme i rime. I više od toga, o kakva divna slika, u svom punom sjaju, performans, ples, igra i muzika. Podelili smo zajedno trenutke tako intimne i tako lične, možda različite, ali opet slične. Da, to su večeri magične. Kakva raskoš, kakvo obilje, ah, kakve su voditeljke program vodile. A koliko vidim, i neke ljubavi su se ovde rodile. Obiđo smo razne prostore, klubove, splavove i kafiće, upozna smo sjajne ljude, devojke i mladiće. Centar grada, Ada, Lido, Junos i Kej, i evo danas proslavljamo jubilej. Dok je u punom jeku leto, mi proslavljamo magično veče 40. Za sve što smo zajedno gradili, taj velelepni dvorac, zaslužen je naš organizator, snimatelj, idejni tvorac. Zahvalimo se našem prijatelju, bratu i drugu, zahvalimo se Jovičić Dragoljubu. Evo, molio bi par reči samo Dragoljub da se obrati. Je zaista 40 puta, to je fenomenalna stvar. 40 puta ovim godinama stvarno mislim to. Svaki čas. Pa ljudi, stvarno ja nisam ništa planirao da kažem, ali čovjek me stavio pred svršen čin. Malo li je 40? Sad da filozofiram mogu do sutra, nego nešto ovako od srca, što vam kažem. Drago mi da smo tu, da ćemo biti tu sve više. Evo sad sam s Nadom baš razgovarao da li za nedelju dana ponovo da napravim magično večer. A mislili smo da smo u junu završili priču za ovu sezonu. Evo, glasajte ljudi, ko je za opet za nedelju dana, ko može da izdrži ovaj tempo, evo recite mi, molim vas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne može da se izbroji, znači za u sledeću nedelju, znači evo sad sam sa Zoranom razgovarao, u sledeće nedelje, je li tako Zorane? Od, isto, od 4 ili ćemo se spojiti sa još jednom ekipom, onako što da ne, koja ima stand-up, jel da? Mislim da je pesničko veče. Pesničko veče, pa ili ćemo se spojiti s njima u 7 sati. Da, ili ćemo nastaviti opet u 16 časova, pa ćemo vas obavestiti sve. Isto ovde, ljudi moji. A kada? Biće nedelja ovog puta. Biće nedelja. Ne, mislim subotu. A oni su u subotu? Onda u subotu. Subotu. Tako da mislim koliko tendencija...